Dobrodošli u emisiju Stari putevi, novi horizonti. Nova sezona, novi ljudi, zanimljiva lica, interesantni događaj. Daniela, dobrodošla u emisiju Stari putevi, novi horizonti. Ti si jedna zaista od retkih koja je rođena u Sloveniji prvo, a potom, mogu da kažem, mlada i vrlo uspešna. E, sad kako došlo do toga da budeš tako i uspešna i uvek nasmejana? Ajde da krenemo prvo od početka. Rođena si ovdje, tako? Jeste, rođena sam u Mariboru. Tako da, to je ono početak moje priče, gde sam išla i u vrtić, u školu. Znači, stekla sam obrazovanje, fakultet, gde i radim. Tako da, to je to. Odlično, govoriš srpski, a interesantno da dakle, tvoj prvi jezik je bio slovenački, je tako? Jeste. Kako moj je prvi... toga došlo? Pa, moji roditelji su uvek razgovarali srpski u kući, se pričala srpski i brat stari, ali ja sam sa 8 mjeseci već otišla u jaslice, pa sam tamo verovatno sa tim tetama i posle sa mamom, bratom, tako da prvi moj jezik je slovenački, da. Dobro, i sećaš možda šta su ti rekli roditelji, koja ti je bila prva reč? Mama, tata, to isto i na slovenačkom? To ne znam, to se ne sećam, vidiš, dobro pitanje, moram ih pitati, ne znam. Dobro, fino. Reci mi, ti si inače profesorica slovenačkog jezika. Tako je. To je vrlo zanimljivo. Tako je. Pa kako je došlo uopšte do toga, verovatno si, dakle, sve vreme studiranja, razmišljala šta ćeš biti, kako će sve to izgledati, kako je došlo od toga baš da si postala profesorica slovenačkog jezika? Pa ja verujem da ako bi živjela na prostorima, znači Srbije, Republike Srpske, da bi verovatno bila profesor srpskog jezika i književnosti, a tako pošto živim na tim prostorima, odlučila sam za slovenački jezik i književnost. Od malena sam voljela da čitam, znači zanimala su me slova, reči, knjige, pročitala sam ogromnu knjiga, tako da više u biblioteci u osnovnoj školi nije znala šta da mi da. Tako da verovatno je moj put bio jasan već od početka. To je interesanta stvar, dakle od početka si znala šta želiš, odakle ta ljubav prema knjigama, kako? Pa ja mislim da sam to nasledila od mame, a imam sreću tu što sam živela, mislim što sam odrastala u to vreme gde nije bilo tih digitalnih stvari, verujem da bi me to povuklo, tako da imala sam te knjige i to ustvariš neki svoj svet i tako se i sam onda na neki način odgajaš, ne znam, kakve rasteš. Kakve su ti teme tada bile zanimljive? Dakle, kakve su te teme zaokupljale? Šta si najviše volao čitaš? Je li to bila klasična beletristika ili nešto u čemu si se pronašla? Pa, počelo je baš ono, pa prvo to omladinska književnost, to mi je bilo jako zanimljivo, a posle kad sam došla u pubertet, onda to su bili ti istorijski ljubavni romani. Znači da je nešto sam naučila, a da je bilo je tako malo zanimljivije. Ajde ispričaj malo taj period, dakle, od tvog odrastanja, dakle, kako je bilo adaptirati se ovdje, obzirom da si rođena tu, dakle, ipak si govorila u kući srpski jezik. Kako je bilo adaptirati se na to, si se možda plašila zbog nekog akcenta ili bilo čega? Pa ne, meni nikad nisu mogli, ja se ne prezivam na ić, tako da to je neki, to Slovenci gledaju više na jesi li na ić ili nisi. Tako da nisam imala nekih izrazitih problema, ali pojavilo se nekoliko, recimo u osnovnoj školi kad je počeo rat, jednom je drugar rekao ti si Bosanka i znam da sam tad došla kući i plakala sam i mama je rekla pa jesi pa šta, kaži mu jesi, jesam pa šta i tako sam i rekla i to je bio jedini takav slučaj u drugom razredu. To ratno razdoblje, mislim i mi smo jako osetili to, od toga da je rodbina bila kod nas, da smo spavali po podovima, da mislim i mi smo osetili. Bili ste solidarni u svakom slučaju. Naravno, naravno. I onda je to prošlo. Onda je to prošlo, hvala Bogu. I posle ništa, gimnazija, tamo je bilo sve okej, dobro sam se osjećala. A na fakultetu je bila su dva profesora koja su možda zamerala da sam kao Srpkinja odlučila. Ali imamo neki lepši deo, dakle, fakulteta, više me to zanima. Taj neki tvoj prolazak, dakle, kroz te fakultetske dane, tvoje studiranje, gde si studirala, kako je to? Da, studirala sam u Mariboru na Filološkom fakultetu i ujedno sam, znači, se bavila i
srpskom kulturom, folklor, pevanje, književnost i sve to tako. Tako da sam uvek bila kao što se i osjećam, ni ovde ni tamo. Tako da uvek to je deo mene i ne mogu da kažem, mislim, ja sam oboje. Čekaj, ti kako si u stvari kosmopolita, ti možeš da živiš na bilo kom mjestu na svijetu, lako prilagodljiva si, da. Pa, očigledno da jesam, mislim, morala bi probati, pa, da, pa bi da videla. Kako to da, je, da, da, da. Ajde malo napravimo samo, pošto si iz Maribora. Da. Ajde neku, možda, ne mogu kažem razliku, ali neko poređenje možda sa Ljubljanom. Da li zaista to jeste. Ima neke veze? Jeste, velika razlika. Recimo, kod nas ne postoji ta, mislim, ako sad idem na slovenačko-srpske odnose, da. Ne postoji izraz čefur kod nas na našem delu. To je više tu od, recimo, Celja dalje, da se tako pogrdno nazivaju ljudi iz bivše Juge. Kod nas su, recimo, ako pričamo o srpskom narodu, više asimilirani. Tako da... Kako naši žive u Mariboru? Ajde ovako. I oni koji su došli i oni koji su tu rođeni. Evo, ti si klasičan primjer. Pa, drugačije nego u Ljubljani. Mislim da se ne ističemo toliko. Mislim da družimo se, da, normalno, ali sve nekako smirenije. Na nekako opušteniji, možda će grubo zvučati ako kažem kulturniji način. Družimo se, recimo, mislim, preko folklora, pevanja, koncerata koje organizujemo preko društva, tako da... Dobro, ali to tu... ima malo veze i sa mentalitetom. Međutim, ono što me zanima, zanima me, recimo, taj standard. Dobro. Mi jako volimo da kažemo da Slovenci dosta bolje žive od nas. Mislim da oni žive prosečno i sasvim lepo. Što se toga tiče, možda porediš, recimo, ako si imala prilike da odeš malo do Beograda, recimo, da vidiš. Pa jesam, naravno. Sigurno, hvala Bogu, pa da vidim kako ti pa, se popao Beograd na prvi pogled. Beograd mi se sviđa kao svim ovde, ali što mene boli jeste ta prepad između, reći ću na slovenačkom jeziku, blišćin beda. To je takav baš veliki prepad u tim slojevima. Recimo to ja lično u Mariboru ne vidim da to na takav način. Maribor je tako neko lepo okruženje gde možeš da se razvijaš i ako, mislim, na sasvim smiren način, jednostavno ne moraš da se ističeš. Osjećaš, da, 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 da. I zahvalna sam jako roditeljima da su došli ovde i da je moje detinjstvo bilo i odrastanje bezbedno. Da. Kako su izgledale te, recimo, prve studentske ljubavi ovde? Kakav je bio studentski život? Šta si volila da radiš? Gde ste izlazili? Pa, moj studentski život nije bio tako tipičan kao što svi studenti mogu da kažu, zato što sam studirala u Mariboru gde i živim, znači još i dalje bila kod kuće, roditelji jako strogi. Tako da, sasvim smireno. Sasvim smireno, mnogo sam čitala, učila, morala sam, inače ne bi to išlo. Tako. E, fino, iz tih knjiga si dosta i naučila i postala si profesor slovenačkog jezika. Tako je. Ajde malo mi reci o tome, ovo je zaista za mene jedan raritet da kažem, evo, neko našeg porekla predaje baš slovenački jezik. Tu moraš da budeš, za nas je i Srbije slovenački jako težak da se nauči, baš zbog te dvojine i tako još nekih gramatičkih stvari. Ali evo za tebe, dakle, koji si rođen ovde, baš se radujem. Hoću da ti kažem i drago mi zbog toga. Kako ti to ide? Pa odlično. Ide mi odlično, radim u osnovnoj školi. Gde radim i sa decom koja dolaze iz prostorija bivše Jugoslavije. Mislim da mi je dosta lakše raditi sa njima jer razumem i njih i oni mene i posle lakše im objasnim neke stvari u slovenačkom jeziku. Tako da mislim da onda lakše nauče jer je to nekako prirodnije mi se čini taj proces na kojem ja njima objasnim jer tačno znam šta im nije jasno. Pa ja sam čuo, evo moram da ti kažem, ja sam čuo još jednu drugu stvar. Nije samo to mentalitet u pitanju. Slovenija je podeljena na nekoliko regija i kažu da je Štajerska mnogo lepa. To tačno? Naravno, jeste. Zbog čega? Pa, ja mislim da najpre radi topline ljudi. Ljudi su jako topli, topliji nego recimo u Ljubljani, opušteniji i dobro, ako sad ima ogromno prirode, zelenila, mislim, Pohorje je tu u Mariboru. Tako, predstavim malo Maribor.
Pa Maribor je jedno divno mesto, znači morate da dođete na Pohorje ako niste da skijate. Imamo Zlato Lisico, to je tako je reka Drava, imamo najstariju hiša stare trta da. Da. Imamo Mariborski grad, piramidu, nema šta nema, sve. Ja mislim da Slovenija ide korak napred u tom smislu da nije samo da se učenicima približi, zato što su to nove generacije i ne može to više da bude samo frontalno predavanje, nego ide na formativno. Ne znam da li je tako, ja mislim da nije to slučaj u Srbiji i Republici Srpskoj. Tako da tu se više radi na deci koja, da bi deca brže savladala neku snovu. Prepreku ili tako. Da. Zašto te ovo pitam? Evo, iz prostog razloga. Ovde je jedna fenomenalna akcija pokrenuta koju si ti koordinator. Da. To je srpski jezik u osnovnim školama. Jeste. Ajde samo onako jednu retrospektivu da ipak se mi pohvalimo da odite kako lepo radite. Da, naravno. Znači, ove godine bi trebalo, nadamo se, radi korone, da će moći naša deca da pohađaju dopunsku nastavu srpskog jezika u slovenačkim osnovnim školama. Prijavilo se malo manje od 1500 dece, što nas je sve iznenadilo u pozitivnom smislu. To je, znači, ide za dopunsku nastavu koja je u rasporedu posle našoj deci. Vidjet ćemo, bila je ogromna akcija, znači Srpska pravoslavna crkva je ogromno pripomogla, ambasada, razna udruženja, društva, pojedinci, tako da tu smo ogroman posao uradili i nadamo se da ćemo moći to sprovesti radi samih mera koje su radi koronavirusa. Evo, Ljubljana ipak ima jednu lepu stvar, a to je baš ta Srpska pravoslavna crkva koja je iza nas. Jeste, fantastično je. Kirilo i Metodije. Da, tako je. Imaš više talenata, svestrana si zaista. Prvo što si obrazovana, drugo i tvoj fizički izgled zaista imponuje. Šta želim da kažem? Želim da kažem da ti nisi samo talentovana za jezike, nego za još neke druge stvari. A to je, na primjer, pevanje. Pa jeste, umetnost, da. Pevam, počela sam u Srpskom kulturnom društvu Maribor, gde smo jako uspešni kao folklorna grupa, gde smo imali, bili smo zlatni na evropskom prvenstvu, recimo, bavim se i pevanjem, imamo pevačku sekciju, imamo literarnu sekciju, tako da, sportsku sekciju, tako da ogromno ljudi se angažuje u Mariboru, na tom kulturnom delu, tako sam jedna izmed njih i ja, da. Tako da tu je, umetnost je deo mene. Odlično. Evo ovako, pošto si mi rekla da lepo pevaš i u to sam se uverio, ja bih voleo, pošto imaš brat u Americi, je tako? Evo, napravili ste pesmu, ne moraš da otevaš, ali možeš samo da onako, kao pesmu, kažeš u smislu da odrecituješ bar jedan stih, onako da kažeš, iz te pesme koji ti se onako sviđa. Da. Šta vam je bila uopšte inspiracija da napravite? Pa inspiracija je bila, znači moja porodica je po čitavom svetu i kad smo jedan moj brat od tetke muzičar, bili smo na svadbi drugog brata koji se odselio u Ameriku. Posle toga i razgovarali smo ono u smislu i onako se tako malo vidimo, jako je. To ljudi koji ne žive u dijaspori ne znaju koliko smo mi čeznuli za našim bakama, dekama, za našom porodicom. Da vidiš, ti si otrgnut, ti vidiš samo njih jednom godišnje, to je jako, jako tužno. I onda smo razmišljali, i onako smo se videli jednom godišnje, pošto on iz Kraljeva bio. Sad ne znam kad ćemo se videti kad ide u Ameriku i tako smo nas dvoje napisali pesmu. A početak ide tako. Znači, tužna je ta sudbina, odnese nam brata preko mora, preko gora visokih. Ne sećam se više sad, zato što bi morala da otpevam. Ali početak, da. Suština pesme je zapravo taj jedan nedostatak. Da, kakva je sudbina. Da, zašto moramo jednostavno kroz takvu sudbinu da idemo, da ne možemo da budemo sa onima koje volimo i da se viđamo češće i da to, ta čežnja po blizini porodice. Danijela, šta je ono što ti se sviđa, a šta je ono što bi menjalo u životu? Odlično pitanje.
Sviđa mi se, pa to što bi menjala, to sam već počela da radim na sebi jako rano. I mislim da trebaju da postoje izazovi kako bi postali dobri ljudi. Mislim da sve treba da ide kao što mora da ide. Radim na sebi u tom smislu. Tako da mi se ono, taj trenutak sviđa da je sve tako kao što jeste. Mm-hmm. No, interesantna stvar koju sam primetio ovdje kad sam došao u Sloveniju. U Slovenci nekako drže se tog motova. To je čini dobro i dobro će ti se vratiti. Ja sam zaista upoznao puno ljudi koji i to u praksi sprovode. Da li ti imaš taj osjećaj? Naravno, da, naravno. Ja sam od malih nogu volonter. Recimo od osnovne škole, što nisam ni znala što to tad znači. Bila sam dugo godina preko Crvenog krsta, pa onda u društvu srpski. Jako puno radim za srpsku zajednicu godinama, volonterski. Nije mi teško. I jako je dobar osjećaj po tom smislu kad nešto uradiš korisno, nešto. Je, naravno, da. Nije sve u novcu, nikad mi to nije bio prioritet. Da preživiš, naravno. Ali nekako kad vidiš da svojim radom pomogneš nekomu, uradiš nešto za stepen više, kao što je recimo sad ta dopunska nastava konkretno, onda je to taj osjećaj kad mi smo ipak zajedni. Vidi u ljudima, jel se vidi to, ljudi reaguju na to, jel kažu nešto, jel onako, mislim, to što ti kažeš da uradiš više, evo sad konkretno za taj srpski jezik, mislim, su ljudi zadovoljni zbog toga, ne? Pa da. Jesu. Ja mislim da su više u smislu taj, mislim, nisam ja sama u tome da se razume, tu je 30 ljudi, znači nabrojala sam institucije koje su tu, 30 jako aktivnih ljudi koji pomažu iz čitave Slovenije. Svima je jasno da ne može to samo jedan sam čovjek da uradi, ali mislim da se više pitaju ono kako smo, ono o smelosti, kako smo smeli neki taki veliki projekat da radimo. I evo, sad još malo bližimo se kraju, reci mi, molim te, onako po tebi neki najljepši događaj koji ti se desio u životu, u smislu da te baš obradovao i da si bila srećna zbog toga, nevezano za ove svakodnevne stvari. Ja. Onako lagano, kao i s njim. Pa, definitivno je to rođenje mojih nečaka. 100%, ja njih obožavam i to je ono. Naravno, Tim i Nik, Lupčka od tete. Bravo, gdje oni žive? Isto. U Mariboru, da. Dobro, šta je ono po čemu bi izdvojila Maribor od ostalih gradova, ne samo u tom kulturnom smislu i da kažem u arhitekturi, nego po čemu je specifičan, osim te dobrote koja je u ljudima? Pa, ja mislim da, pa moja porodica je tamo. to je... Najvažnije. Da, jeste. Voliš da putuješ? Jako, obožavam. Mm-hmm. Radi folklora sam ogromno preputovala i radi seminara tih gdje smo se gdje je bila obuka, jer sam vodila i dečije grupe. Tako da ogromno sam proputovala i nadam se da i hoću. Mm-hmm. Koje ti je recimo mjesto ostavilo najljepši utisak na tom putovanju? Pa sad, posljednje, naravno, Lefkada u Grčkoj. Zašto? Pa zato što je sve lijepo tamo. Nekako sam, jako sam osjetila Grke kao ljude. Imaju jako tople oči. Imala sam samo dobra iskustva sa njima. I sve mi je nekako, mislim, kad sam došla iz aviona, samo sam rekla ono, osjećam se kao kod kuće. Da. Jako mi je bilo lepo. Sve, stvarno. Tako da, to je sad posljednje gdje sam bila. Rekla si mi da si imala jedno jako lepo iskustvo u manastiru. Jesam, da. Bila sam na manastiru, u manastiru Fanaromeni, gdje je, ne znam, ne mogu da osjetim, ja sam, mislim, ne mogu da kažem, da ispričam dovoljno koliko sam se vratila drugačija od tamo. Ne znam šta se to desilo, ali nešto se desilo. I kogod da ode u Lefkadu mora da posjeti taj manastir. Jako je, ne znam, nešto se desi. Jednostavno. Bravo, svaka čast. E, baš sam sve da te pitam za kraj. Onako, reci mi tvoj životni moto i da li žališ za nečim što možda u životu nisi uradio? Iako život tek pred tobom. Pa, moj životni moto, mislim da je to od Gandija, budi promjena koju želiš da vidiš u svetu.
Znači, samo svojim delima ćeš drugima biti uzor i pokazati šta je to, kako treba da se radi, da se živi. Tako kao profesor, isto radi učenika, želim da budem uzor, dobar uzor. Tako savjetujem i svim ostalima da, u smislu, ne radi nekome drugome to što ne bi želeo da se tebi nešto uradi. Šta je bilo drugo pitanje? Pitanje je bilo, prvo je bilo životni moto, a drugo je da li bi nešto promenila, dakle, da li žališ za nečim što nisi uradio? Pa, uvek je tako. Možda je bilo šta da nisam ili da jesam, ali svejedno mislim da ne bi bila takva osoba koja sam danas ako ne bi prošla kroz sve te prepreke koje sam prolazila. Mislim da je to sve mene oblikovalo u takvu osobu koja sam danas, tako da mislim da sve trebalo tako da bude. Puno si knjiga pročitala, obzirom na to da si profesor, koja ti omiljena? To je jako teško sad pitanje. Jako teško. Recimo, dobro, dugo godina mi je bila ta... Sad trenutno čitam o Tesli. Nisam je do kraja pročitala, ali oduševljena sam. Ne znam da prevedem Vrtincu, Gone with the Wind, tam je jako dobra. Pogrelo sa vihorom? Da, to. To mi je tad ostavila. Margaret Mitchell, da. Jeste, jako velik utisak ostavila na meni. Ne znam kako bi bilo sad kad bi je pročitala. To bi bilo dovoljno. Reci mi, jel Slovenci imaju dobre pisce osim ovih koji su već tradicionalni? Pa imaju, ali opet... Jesu moderni? Pa jesu. Dobri, moderni, za svoje vreme premoderni isto bili, nije ih bilo toliko kao srpskih, naravno, ali svejedno je, da, dobri su pisci bili i dobre životne priče. Bila je ovo Danijela Pećanac, hvala ti puno na razgovoru. Hvala tebi. Nadam se da ćemo imati još puno prilike da razgovaramo, ne samo o ovoj emisiji, već i o drugim stvarima. Dosta toga tek predstoji, dakle, i planiramo da uradimo svi zajedno ovde, ali zahvaljujući tebi koji si zaista pravi koordinator. Drago mi je da si bila gost emisije Stari putevi, novi horizonti. Želim ti zaista puno uspeha i da tako sa osmehom da očekaš i učenike ukoliko se zbog korone nastavi nastava. Hvala ti puno. Hvala tebi za poziv. Iz Slovenije za medijsku mrežu Srpske dijaspore, Miki Terzić.